Distrajk, ne distrajk, nego distrajk, baš distrajk. O, je li to? Novi trend. Bogdan i Selena! Što danas radimo? Danas radimo šta mislimo jedni o drugima. Obavezno kliknite dole subscribe i kliknite na... Zvonce! Ja mislim da trebam da napravim distrajk na tebe. Distrajk, ne distrajk, nego distrajk, baš distrajk. O, je li to? Novi trend. Ili da, dobro, nema vas. Uglavnom, da, klikite obavezno na subscribe i zvonce da bi vam uvijek stizalo obaveštenje kada izbacim novi video. Traži se dakle, šta radimo danas? Danas pokazujemo svoje slike, ja čitam pitanja i svako ima našu sliku. Dakle, imamo po tri slike. Znači imamo mene, imamo Bogdana. Imamo mene. Imamo Helenu. Milicu. Kanić. Treba nam imamo Bogdana. Treba nam određena osoba koja treba da se ubije. I nagradu dobije 3000 evra. A to je ta određena osoba je ova ovdje. Ako je nađete, pišite ne, dole. Ne, to je ova ovdje vas. Uglavnom, ja čita pitanja, mi podižemo šta pitanja. Mislimo, koja je osoba i tako to. Tako da, krećemo. Na zdravlje. Prvo pitanje, ko bi prodao brata ili sestru za 1 000 000 evra? Čač. Mislim, moje to neko mišljenje, zato što se baš nerviramo u poslednje vrijeme, pa zato. vidi faco, već vidim da ću budem bivena posle ovog videa. Idemo dalje. Na koga roditelji najviše viču? Mislim da je ovo najlakše pitanje na svetu. A nemoj da gledaš, kaži svoje mišljenje. To jeste. Na mene. Zato što si... Ne, zato što sam ja najstariji i ja trebam najzreliji. Ona je u pubertetu. Oni su mali, oni ništa ne znaju i njima se nikad ne darilo, zato meni. Pa zato što si ti ušla u pubertet, Milice. Ti si u pubertetu. Ko od nas najviše voli da mu je sve na svom mestu? Idemo na 3-4 sat. Čekaj, 3-4 sat. Bogdan, nemoj da gledaš. Dobro, svi smo sada složili da je Bogdan definitivno... Taj, gospodin. Ko od nas najgore priča viceve? 3-4 sat. Ti nikad nisi pričala viceve. Pa ja nikad ni ne pričam viceve. Pa zato? Pa, po meni Bogdan ne znam zašto. Ne, nekad se stvarno ima dobra viceve. Nekad, brate, niko ništa ne razumije, svi ga gledamo onako bledo kao... A kako ti pričaš ono? Ne kontam poru. Bile dve babe... I sede dve babi na ulicu i jedna je došla u gašila svetla. Ja to nikad u životu nisam ispričala. Ne, nisam. Jesi. Apsolutno nisam. Onaj video. Ajmo, ko je najstidljiviji? 3-4 pozor sad. Okej, svi smo se složili da je Helena najstidljivija, definitivno. A što si tako stidljiva, malo slatka beba? Što si ti tako svetlucava beba? Još sam stavila highlighter. Dobro, idemo dalje. Pitanje broj 556. Ko od nas najviše jede? Idemo. 3-4 pozor sad. Su svi pogodili. A moram da jedem. Ja možda nijedem. Like kož da jedeš. Like kož da jedeš. Like. Pa svako voli da jede. Normalno. Ajmo. Ko je najmlađi? Ko se nas najmanje kupa? 3. Uf, ovo je kritično, brate. Stavim sve za to da ima. 3-4 pozor. Ma da svi se kupamo. Ali ja ću da lupim nešto. 3-4 sat, ajde. Ja se uvek kupam. Ja se kupam ujutro, popodne i uveče. Mi smo na dremte! To ste dogovorili. Dva. Pa mi tako mislimo. Pa vi mislimo. Vi mislite šta hoćete, ja mislim za sebe. Ko je najluđi? Mislim, ti lebe, uopće, 3-4 sata. Eto, svi smo se složili. To je tačno činjenica. Ja sam luda ko zvona. Alo ble! Ovako, sljedeće pitanje, izvinjamo se na kratkom prekidu ovih važnih vesti. Došlo je do tuče u našem studiju između Bogdana i Milice. Helena ti je samo gledala i zapisivala za svoje divne novine.
Šalim se, idemo dalje. Ko od nas najviše spava? Tri, ne, četiri. Pa nema dileme. Sad. Nema dileme. Da li po treba... imenu Milica Kani. Da li treba nešto da se komentariše? Mislim da ne. Mislim da apsolutno... Mislim da smo sve rekli samo kad smo podigli sliku. Znači ja spavam od kad sam se rodila. Ja samo spavam. Slušajte i, ovo. Spava. Situacija. Kao medved u zimskom snu. Moja mama je toliko chillovala sa mnom i toliko je bila bleja, razumete, jer sam ja uvek spavala. Ona se rodila ova dva ludaka, ona nije mogla da žive. Sjećam se jednom kad si bila umorna, mnogo si spavala, kad si spavala cijelo dan, čuti. Cijelo dan si spavala i cijelu noć probila se kao ujutro, kao zdravo. Ne, probudi se uveč i kaže dobro jutro. Ljudi koji kažu da je spavanje gubljenje vremena, apsolutno nije. Jest. Ko je najmudriji? 3-4 sata. Ne, ček. Ja znam da ću koji najmudri. Čekaj, šta više znaš? Koji najmudri? Najpametniji, najbolji se snalazi u nekim situacijama. Mudar, pametan. Mudar. Snalažljiv. Mudar. Rekla si mudar. Rekla sam mudar. Mudar. Ajde. 3. 4. Sad. Bam. Pre neki dan. Neko je, Helenom, neko je hteo da me pogodi flašicom u glavu, ja sam se savila. A danas na fizičkom neko je hteo da me pogodi loptom i ja sam se savila. Dobro. Ajde. Imam reflekse. Ba si ih. Ona ima, ali ona ima reflekse broj 1. Wow. Kako je to vezi ima s mudrošću? Niko to ne zna. Ko od nas najviše uči? Znam, ja, ovo je gimnazijalac. Gimnazija. Helena još uči, ali ja učim. Uči svaki dan. Da, svaki dan, svaku noć, cijelu noć. Nije, slušaj. Učim. Ovako svuda ugašeno svetlo i samo tvoj prozor ovako upaljen. Da. Znači, gimnazijalski život vam se svodi na učenje do 2 ujutru jer ste veoma bili pametni kao ja i niste učili na vreme. I stigli smo do. Last one. Ili ti zadnjeg pitanja. Koga najviše vole mama i tata? Mislim da je ovo najlakše pitanje. Znači, idemo. 3, 4 sad. Bam! Evo je, sva 3. Ajoj! Ja mislim da je Helena najviše vole, na nju se najmanje deru. Bogdan i ja im idemo na nerve, ja mislim da nije, ja mislim da nije. Bogdan ulazi u pubertet. Mislim, vole nas oni da se razumemo, ali Bogdan i ja smo u posljednje vrijeme baš hvala si lajli, ja bih vidio se nadam. Lajkujte ga. Lajkujte, komentarište da li šta bi još žali da vidite. Pritisnite na zvonce, po drugi put kažem. I klikajte na subscribe i komentarište. Ako želite da eliminišemo određenu osobu. Ne. Ako želite da eliminišemo sljedeće osobe. Opa! I mi se vidimo sljedeći puta. Ćao! Ćao!